Jedna strana firma za obezbeđenje je okupirala ovaj deo Beograda. Strana firma? Strana firma za obezbeđenje. Ne da građanima da prođe, ne da automobilima. Celo jutro, dakle, ko su ovi ljudi? Ko su ovi ljudi? Ko su ovi ljudi? Ja znam ko su. Pa šta hoćete da mi kažete sad? Dakle, evo, nema saobraćaja. Ne, samo mi recite, Davor, evo ja vam verujem. Davor, ja vam verujem. G4S su okupirali, ne sme da se prođe. Ali oni možda obezbeđuju taj prostor i u dogovoru sa pripadnicima MUP-a su obezbeđivali prostor. Jeste ih pitali možda? Jesam, nema nijednog MUP-a. Oni su rekli, nama je tako naređeno. Ne, ali saslušajte me, možda su se to dogovorili sa MUP-om da oni obezbede određeni prostor, što je sporno. Autobusi nisu mogli da idu na autobusku stanicu zbog tih ljudi. Davor, jel ne razumete, to se desi ako smo mi sad ovde. Ne može ovde da prođe niko, jer su to mere obezbeđenja koje oni dogovaraju ili sa policijom ili sa nekim na 20 minuta ili na pola sata. Šta je sporno tu? Ali čovjeka može zaustaviti građana, pripadnik MUP-a, ne može privatno obezbeđenja na javnom mestu, o tom priča. Aha, okej. Molim vas, oprostite zbog toga. Razgovarat ćemo o tome da uvijek sa njima budu i pripadnici MUP-a. Izvinite, Davore, da nekoga sačekujete i da mu sprečavate kretanje, to je fašizam.